u kom trenutku je ta psihološka podrška jednako važna kao i medicinska terapija kada se ulazi u proces vantelesne? Ono što se pokazalo da je ženama u procesu suočavanja sa neplodnošću puno ranije, odnosno na samom početku zapravo potrebna podrška, dok je muškarcima potrebna kasnije nakon suočavanja sa nekim, da kažem, neuspehom. I to kad pogledate u stvari i jeste očekivano, jer mi žene kako rešavamo probleme, rešavamo ih tako što odmah imamo potrebu da podelimo sa nekim i da sa nekim razgovaramo. Kod muškaraca pak je strategija rešavanja problema svakog, pa i ovog, drugačija. Jer oni jesu u tom modu, ok, to je sad problem, mi ćemo taj problem da rešimo, sada idemo na vantelesnu oplodnju, to će da se reši. Tek kada imaju iskustvo da taj problem ne može da se reši tako kako su oni zamislili, njima u tom momentu zapravo postaje potrebna podrška. Ono što bih svakako rekla da je taj jedan, nek bude i informativni, relaksirajući razgovor, nešto što se meni u praksi pokazalo da je potrebno svima. Znači kao neki vid bukvalno pripreme, ok, šta sada vas na ovom putovanju kroz sve ovo može da očekuje. A dalje je spram potreba jednog konkretnog para ili pojedinca. Da.